Mi smo godinama radili zajedno. Ja sećam se Jelene, mi smo bili na moru. Ona je bila mala devojčica, 10 godina. Mnogo smo se družili, a Divna mi je mnogo pomogla. Ja to ne mogu da zaboravim nikako. I sada kada gledam ove mlađe kolege danas, znaš, izađe iz nekog reality, on glumi neko ludilo, on je zvezda, kao on je veliki vodi. Kome, bre, ti glumiš zvezdu? A ja se sećam, ja sam prvo televizijski voditelj bio. Nisam prvo radio. Obično je to obrnuto. Ja dolazim sa studija B i u Radio Beograd na poziv i sad Divna Karleuša ozbiljno radi s koje ime, mislim. Znaš, to treseš se kad dođeš. I sad, pazi, ja počinjem da radim i ono, ovoliko srce, toliko ruke raširene prema meni, uvede me onako spontano, kako je ona znala sama, da ona je znala moju prirodu i to, jer smo se znali. I tako me prevede i uvede u taj radio na jedan divan način, da ja skontam kako funkcioniše radio, kako sa publikom. Mnogo mi je to pomogla. I mi smo se godinama družili i to je meni jako teško palo kada se dogodilo i mnogo žalim. Ona je veliko srce za mene i dan danas je nosim u duši kao velikog prijatelja. Jeleni zasigurno fali majka, svakome, svoj roditelj. Fali, njihova veza je bila i verovatno je neraskidiva. Kako komentarišeš ovo sve sada što se dešava i oko Jelene, hajde i to da... Žao mi je. Meni je žao. Ja sam i na prvoj svadbi, znam sve kad se događalo. Sećam se, Divna Karleuša i ja smo radili novu godinu u Jagodini, neke godine, više se ne sećam ni koje. I vraćamo se i Divna meni govori da će se Jelena udati za Karića i mi smo svi srećni. Posle toga kad je došlo do razreda, ono, negde je bilo žao svega toga, ali prosto vreme tako donosi. I na drugoj svadbi takođe. Šta si me pitala, izvini? Kako mišljenje imaš sada, ovo sve što se dešava? Negde mi je žao kada o ovome pričam i teško. Jelena je jedno emotivno biće i velike crte prepoznajem kod sebe da njena nadobudnost, dobro, ja sad nisam nadobudan u tom smislu, ali sam rečit i volim da kažem. Ona se brani na taj način mnogo i stalno je napadaju negde.